I znači, vi ste Žika Maksić. Ne, nisam, ja sam Žika Žil Maksić. Dobro, dobro, Žil Maksić. Žil Maksić. Sedite, Maksić. Pa, ja odmoći za to. Dobro, nema veze. Druže Maksiću, kaj? Vi ste privedeni ovde kod mene, to jest kod sudije za prekršaje. Ti sudija za pregrže. Da. Pa šta ne kažeš, što se radi, pa nije, pa nije. Ej, bre. Sve moje. E, sudi, pa sedite tamo, čekaj, bre, pa pre tebe bio tu jedan plavi ovako, imao žute brkove, biđa se ovako je mali, pa vrsko je kad je govorio. Še, on je u penziji, brate. A nije umro? Nije. Ušao mi krivo, bogati. Dajte mi, molim vas, vašu vozačku dozvolu. Odakle me vozačku? Kako odakle? Vozite kola, morate imate vozačku dozvolu. Ima već dve godine kako je milicija uzela vozačku dozvolu i ne vraća. Zašto? O, pitaj Boga zašto. Ako koliko ti znaš, toliko i ja. U stvari šta je bilo? Mi smo se jedne noći vraćali sa svadbe. Da. I kad sam ja kolima uleteo u milicijsku kućicu, onaj milicioner gore što je bio na lusteru viče na mene: "De vam vozačku dozvolu, mamu, mamino dete, mamino dete." A, ja, mamino dete. Milicija ne psuje, ona ne samo bije. Ne. Molim? Kaže, ne psuje milicija. A, da, da. A u stvari meni su vozačku dozvolu uzeli zbog brkova, znaš? Što? Zato što ja na slici u vozačkoj dozvoli nisam imao brkove. A posle sam i pustio, kaže žena, lepo mi šta je. A milicioner me nije poznao jer je bio pijan. Jer šta će trezan milicioner gore na lustru? Mora da je bio pijan. Jer se slažeš da je bio pijan? Da. Jeste vi duvali u balon? Ja sam duvao, sam duvao. I šta je bilo? E, prso balon, mi pili čistu vodku. Od nje progori planetske gaće, a neće bolče. Druže Maksiću. Sinoć mi lave. Molim vas, tišina. Evo, podneta je protiv vas prijava. Ko je podneo protiv mene prijava? Milicija. A, milicija. Sedi tu. Molim, milicija, ako milicija. Evo, podneta je prijava. Da. Da ste malo čas. Da. U punom gasu. Pardon. Pardon, potpuni gas. Da, vidi se, potpuni gas, vidi se. Dakle, u punom gasu. Potpuni gas. Prešli raskrsnicu. Ostavi to. A, izvinjam se. Prešli raskrsnicu, jako je bilo crveno svetlo, da. I udarili u banderu vašim rekordom. Tačno, to mi je rekord. Već šesti put udaram u istu banderu. Pa zašto ću? Pa neće da je sklon. Koga? Banderu. I ja koknem u banderu, rasturije, milicija sutra stavi novu. Ja koknem u tu novu, oni preko stropet novu. Ja koknem oni novu. Jer kako bi ja mogo šest puta koke, da oni ne menju banderu. A zašto ste prošli kroz crveno svetlo? Pa ja mislio to reklam. Pali se, gazi se, pali se, gazi se. Rekao, pazi, opet reklamiraju koka kolu i koknem kola u banderu. A vi ste vozili kola? Nisam ja vozio kola. Kola je vozio Đoka. Kako Đoka kad su kola vaše? Nisu kola moje. Kola su Mikina, a vozio je Đoka. A u stvari trebao je Mika da vozi. Jer Mika ne zna da vozi pa da se uči. Pa znači Mika nema dozvolu. I ima Mika dozvolu. Pa kako ne ume da vozi, a ima dozvolu? Da. Komu je izdao dozvolu? Sava mu dao dozvolu. Pa što nije vozio Sava kad Sava ima dozvolu? Ne može, on je već godinu dana u Požarevcu zadnja pošta zabela. Zašto? Zgazio pingvina u Nišu i dobio 5 godina strogog zatvora. 5 godina zatvora za pingvin? Jeste. E, pa tako kaže Sava, jer na sudu ja sam bio prisutan. Kad je on na sudu odgovarao, kaže njemu sudija: "Moja vas ispričite kako je to bilo." Kaže Sava: "Bilo je tako predveče, pada neka kišica, neka rosulja, tako,
klizao je bilo i ja vrlo pažljivo vozim, a levi far mi nije radio. A u stvari Sava ne vidi na desno oko, a levu far mu nije radio. I kaže, vozi ja tako pažljivo, kad odjedan put pogledam pingvin na drumu. Mamu, da li je moguće, znam da sam u Nišu i da u Nišu nema pingvina. A otkud u Nišu pingvina? Nešće, pa to si što je on pitao. I on presudio, on se to pita. I kaže, a pingvin veliki bog te mazo. Kaže, kaka je ovo vrsta, neki divovski pingvini. I kaže, ide sredinom ulić. Ja kolima levo, pingvin levo. Ja desno, pingvin desno. I ja se uplašim, izgubim kontrolu, popalim pingvina, rasturi ga i više ga nisam ni vidio. Dobro, evo, molim vas u zapisniku ovde. Da. Piše... Da, vidite. Ostavite to, molim vas, lepo, pa sedite tamo. Kako pa da vidim šta piše? Sedite, čoveče, tamo. Hoću da vidim šta piše. Ostavite to. Naočeno. Šta kaže milicija koja je izašla da pravi uviđaj? Pa i milicija. I milicija isto mislila da je pingvin u pitanju. Tek kasnije, kad je jedan mladi milicioner prišao kolima da vidi kako to desam ga ja opalio, jel? On priđe i kaže, odite braćo da vidite ovamo nešto. I sad se sva milicija skupila i pogledaju kod kilera tamo, kad njem oko ventilatora jedna brada i deo od mantije. Znači nije bio pingvin? Nije bio pingvin. Pa ko je bio? Pop. Sava zgazio pop. Jao, čoveče, vi ko neka žena. E, čas ovako, čas onako. To, nemojte drugi put da radite. Iako ste sudija za prekršaje, nemojte to da radite. Nemojte, molim vas, da mi pominjete žene. Jer znate vi da sam ja zbog žena vozača počeo da nosim pištolj u kolima. E, znate? Zašto? Kako zašto? Vozi gospođa kola i čim dođe na semafor i upali se crveno, ona odmah vadi pod rijeru i počinje mole raj. Ništa ona što si za nje otego red ko seljačka svadba. Ništa ona što mi svi sviramo u sirene ko dragačevski trubaši. Ništa, gospođa se maže, kreči, lepi tapete, udara štricu, ne veze. Pa u meni samo krv krčka. Ko u kazančetu riblje čorbe, kad se riba kuva onako krčka. Ja se malo smirim, uzem pajser i izađem i otidem do nje tamo do semafora i vrlo kulturno i vrlo lepo joj kažem, sluši ti popišuljo, sklanjaj ovaj krš odavde, jer ako te opalim ovim pajserom, imate rasturin ko agrokomers državu. Dobro, stavite to ostavite za drugu priliku. Nego sad vas ja pitam, Šempi, ko je ovoga puta vozio kola? Pa Mika. Kako Mika, kad je milicija našla volan u vašim rukama? Pa dvome, pa sigurno, kad smo opalili u banderu, onda je meni Mika dao volan i kaže, e, pridrži mi, ljubim te, volan, dok ja ispadnem iz kola, pa posle kad ispadnem ti mi vrati volan. A čekajte, molim vas, evo ovde lepo piše. Daj da imam te. Pa ostavi to, sedite tamo. To ne daš da vidim, Majkoviću, što si tako sebičan? Zato što je ovaj uviđaj za mene, ne za vas. A zašto nije ni za mene? Sedite tamo, molim vas, sedite. Sedite lepo. Onaj što nije umro, onaj vrskavac, on je mnogo bolje bio sudio tebe. Mora će otitati. On je meni dao da čitam X100 romane. Pa evo, molim vas, lepo. Da. Ovde piše. Šta piše? Mika ispao s desne strane. Jeste Mika ispao s desne strane. A Steva ispao s leve strane. Steva ispao s leve strane. A vi? Ja nisam ispao. Nego? Ja se držao za banderu. A odakle banderu? Pa milicija ugurala banderu kroz šofer šajbnu u kola. Jao, pa što bi milicija ugurala banderu u kola? Pa ne znam, valjda imaju višak bandera, pa dele ovako simpatičnim licima. Ja sam vrlo simpatičan, mene milicija strašno voli. Čekajte. Pa ja sam skoro svaki dan s milicijom. Čekajte. Koji ste? Stejan? Pa evo ga izveštaj, čoveče Boži, gde lepo piše. Mika ispao s desne strane, Steva ispao s leve strane. E, koji je taj Steva koji je ispao s leve strane? Steva? Steva.
u kojem je bio Đoka, bio sam ja i bio je Mika. Samo smo nas tri se bili koji vrste. Ma evo ga izveštaj milicije. I lepo piše u zapisniku. Steva ispao s leve strane. A to milicija napisao? Milicija. Onda to je neki provokator, ubacila ga milicija. Jo, čoveče, recite mi lepo koji je taj Steva što je ispao s leve strane. A Steva! Steva. Pa što ne kažeš Steva nego kažeš Steva. Steva! Steva, pa Steva je autostoper. Autostoper? Autostoper. Jeste. Znači, vi ste uzeli njega kao autostopera. Jeste, kad smo Stevu opalili kolimat, onda smo ga uveli, odnosno uneli u koli, rekli smo mu, e, Stevo, ti si od sada autostoper. Jo, saberite se. Ništa nije naročito, časno reći, samo je bio kontuzovan i stalno je vikao, hoću u kuću, hoću ko moje mame. Saberite se, čoveče. Kako se saberem kad sam počeo sa oduzivom? Jao bre, pa to je strašno šta vi pričate. Čini ti se, daj da vidim šta. Pa ostavite, molim vas, lepo. A šta je strašno, gledaj? Maksiću, molim vas. Saberite se lepo. Sabrao sam se. Jeste se sabrali? Jesam. Neko mora da je kriv. Da vole, pa onaj što je vozio kola, on je kriv. Hvala Bogu, jedan puta. Pa sigurno vozač je kriv. Pa sigurno da je vozač, a ko je vozio kola? Niko. Kako niko? Pa kako bre? Ej, jel ti razumeš šta ja tebi govorim? Ti si bre pijan. Kako te nije sramota na javnom mjestu da budeš? Pa ne kažem da ja sam mislio da vozi Đok. Dobro. Đoka je mislio da vozi Mik. Dobro. Mika je mislio da vozi Steva. Dobro, ko je vozio? Niko. Kako niko? Pa svi smo sedeli pozadi. Manijak. Milicija! Čime bre? Čime? Neko uđe sledeći. Izvolite. Vi ste
Žika Maksić. Ne, nisam. Ja sam Žika Žmaksić. Dobro, dobro, Žmaksić. Žmaksić. Sedite, molim vas. Pa. Jel moći za to? Dobro, nema veze. Druže Maksiću. Kad? Vi ste privedeni ovde kod mene. To jest kod sudije za prekršaje. Ti si sudija za prekršaje? Da. Pa šta ne kažeš, što se radi? Pa nije, pa nije. Ej, bre. Sve moje. Pa sedite, kako moni vas. Čekaj, bre. Pa bre, tebe bio tu jedan plavi ovako, imao žute brkove, biđa se ovako ja mali, pa vrsko je kad je govorio. Sve, on je u penziji, brate. A nije umro? Nije. Ušao mi krivo, bogati. Dajte mi, molim vas, vašu vozačku dozvolu. Odakle me vozačam? Kako odakle? Vozite kola, mora da imate vozačku dozvolu. Ima već dve godine kako je milicija uzela vozačku dozvolu i ne vraća. Zašto? Pipe Boga, zašto? Ako koliko ti znaš, toliko i ja. U stvari šta je bilo? Mi smo se jedne noći vraćali sa svadbe. Da. I kad sam ja kolima uleteo u milicijsku kućicu, onaj milicioner gore što je bio na lusteru viče na mene: "Daj vam vozačku dozvolu, mamu, mamino dete, mamino dete." Milicija ne psuje, ona samo bije. Ne. Molim? Kaže, ne psuje milicija. Da. A u stvari meni su vozačku dozvolu uzeli zbog brkova, znaš? Što? Zato što ja na slici u vozačkoj dozvoli nisam imao brkove. A posle sam ih pustio, kaže žena, lepo mi šta je. A milicioner me nije poznao jer je bio pijan. Jer šta će trezan milicioner gore na lustru? Mora da je bio pijan. Jer se slažeš da je bio pijan? Da. Jesi vi duvali u balon? Ja sam duvao. I šta je bilo? Prso balon. Mi pili čistu vodku. Od nje progori planetske gaće, a neće boće. Druže Maksiću. Sinoć Milane. Molim vas, tišina. Evo, podneta je protiv vas prijava. Ko je podneo protiv mene prijava? Milicija. A, milicija. Sedite tu. Molim, milicija, ako milicija. Evo, podneta je prijava. Da. Da ste malo čas. Da. U punom gasu. Pardon. Pardon, potpuni gas. Da, vidi se, potpuni gas, vidi se. Dakle, u punom gasu. Potpuni gas. Prešli raskrsnicu. Ostavi to. A, izvinjam se. Prešli raskrsnicu, jako je bilo crveno svetlo, i udarili u banderu vašim rekordom. Tačno, to mi je rekord. Već šesti put udaram u istu banderu. Pa zašto ću? Pa neće da je sklade. Koga? Banderu. I ja koknem u banderu, rasturije, milicija sutra stavi novu. Ja koknem u tu novu, oni preko stropet novu. Ja koknem oni novu. Jer kako bi ja mogo šest puta koke, da oni ne menju banderu. A zašto ste prošli kroz crveno svetlo? Pa ja mislio to reklam. Pali se, gasi se. Rekao, pazi, opet reklamiraju koka kolu i koknem kola u banderu. A vi ste vozili kola? Nisam ja vozio kola. Kola je vozio Đoka. Kako Đoka kad su kola vaš? Nisu kola moje. Kola su Mikina, a vozio je Đoka. A u stvari trebao je Mika da vozi. Jer Mika ne zna da vozi pa da se uči. Pa znači Mika nema dozvolu? Ima Mika dozvolu. Pa kako ne ume da vozi, a ima dozvolu? Da. Komu je izdao dozvolu? Sava mu dao dozvolu. Pa što nije vozio Sava kad Sava ima dozvolu? Ne može, on je već godinu dana u Požarevcu zadnja pošta zabela. Zašto? Zgazio pingvina u Nišu i dobio 5 godina strogog zatvora. 5 godina zatvora za pingvin? Jes. E, pa tako kaže Sava, jer na sudu ja sam bio prisutan. Kad je ovo na sudu odgovarao, kaže njemu sudija: "Moja vas ispričite kako je to bilo." Kaže Sava: "Bilo je tako predveče, pada neka kišica, neka rosulja, tako klizavo je bilo i ja vrlo pažljivo vozim, a levi far mi nije radio." A u stvari Sava ne vidi na desno oko, a levu far mu nije radio.
I kaže, vozi ja tako pažljivo, kad odjedan put pogledam pingvin na drumu. Mamu, da li je moguće, znam da sam u Nišu i da u Nišu nema pingvina. A otkud u Nišu pingvin? Ješnje, pa to si isto i on pitao. I on presudio, on se to pita. I kaže, a pingvin veliki bog te mazo. Kaže, kaka je ovo vrsta, neki divovski pingvini. I kaže, ide sredinom ulici. Ja kolima levo, pingvin levo. Ja desno, pingvin desno. I ja se uplašim, izgubim kontrolu, popalim pingvina, rasturi ga i više ga nisam ni vidio. Dobro, evo, molim vas u zapisniku ovde. Da. Piše... Daj, vidite. Ostavite to, molim vas, lepo, pa sedite tamo. Kako pa da vidim šta piše? Sedite, čoveče, tamo. Hoću da vidim šta piše. Ostavite to. Dobro. Šta kaže milicija koja je izašla da pravi uviđaj? Pa i milicija. I milicija isto mislila da je pingvin u pitanju. Tek kasnije, kad je jedan mladi milicioner prišao kolima da vidi kako to desam ga ja opalio, jel? On priđe i kaže, odite braćo da vidite ovamo nešto. I sad se sva milicija skupila i pogledaju kod kilera tamo, kad njem oko ventilatora jedna brada i deo od mantije. Znači nije bio pingvin? Nije bio pingvin. Pa ko je bio? Pop. Sava razgazio pop. Jao, čoveče, vi ko neka žena. Čas ovako, čas onako. To, nemojte drugi put da radite. Iako ste sudija za prekršaje, nemojte to da radite. Nemojte, molim vas, da mi pominjete žene. Jer znate vi da sam ja zbog žena vozača počeo da nosim pištolj u kolima. Znate? Zašto? Kako zašto? Vozi gospođa kola i čim dođe na semafor i upali se crveno, ona odmah vadi podrijeru i počinje mole raj. Ništa ona što si za nje otego red ko seljačka svadba. Ništa ona što mi svi sviramo u sirene ko dragačevski trubaši. Ništa. Gospođa se maže, kreči, lepi tapete, udara štricu, nema veze. Pa u meni samo krv krčka. Ko u kazančetu riblje čorbe kad se riba kuva onako krčka. Ja se malo smirim, uzem pajser i izađem i otidem do nje tamo do semafora i vrlo kulturno i vrlo lepo joj kažem, sluši ti popišuljo, sklanjaj ovaj krš odavde, jer ako te opalim ovim pajserom, imate rasturi ko Agrokomerc državu. Dobro, stavite to ostavite za drugu priliku. Nego sad vas ja pitam, Šempi, ko je ovoga puta vozio kola? Pa Mika. Kako Mika, kad je milicija našla volan u vašim rukama? Da bome, pa sigurno, kad smo opalili u banderu, onda je meni Mika dao volan i kaže, pridrži mi, ljubim te, volan, dok ja ispadnem iz kola, pa posle kad ispadnem ti mi vrati volan. A čekajte, molim vas, evo ovde lepo piše. Daj da im ste. Pa ostavi to, sedite tamo. To ne daš da vidim, Majkoviću. Što si tako sebičan? Zato što je ovaj uviđaj za mene, ne za vas. A zašto nije ni za mene? Sedite tamo, molim vas, sedite. Sedite lepo. Onaj što nije umro, onaj vrskavac, on je mnogo bolje bio sudio od tebe. Mora će utjeti. On je meni dao da čitam X100 romane. Pa evo, molim vas, lepo. Da. Ovde piše. Šta piše? Mika ispao s desne strane. Jeste Mika ispao s desne strane. A Steva ispao s leve strane. Steva ispao s leve strane. A vi? Ja nisam ispao. Nego? Ja se držao za banderu. A odakle banderu? Pa milicija ugurala banderu kroz šofer šajbnu u kola. Jao, pa što bi milicija ugurala banderu u kola? Pa ne znam, valjda imaju višak bandera, pa dele ovako simpatičnim licima. Ja sam vrlo simpatičan, mene milicija strašno voli. Čekajte. Ja sam skoro svaki dan s milicijom. Čekajte.